Evropski sud pravde naložio je Poljskoj da plaća dnevnu kaznu od 1 milion evra. Prema saopštenju suda pravde u sredu, razlog za taj potez je dosadašnje odbijanje zemlje da sprovede odluke najviših sudova o kontroverznim reformama pravosuđa. Konkretno reč je o nalogu da se zaustavi rad spornog disciplinskog tela za kažnjavanje sudija. Prema presudama Evropskog suda pravde, ta aktivnost nije kompatibilna sa pravilima Evropske unije o nezavisnosti i nepristrasnosti pravosuđa, piše Süddeutsche Zeitung. Evropski sud pravde saopštio je da je kazna neophodna kako bi se izbjegla ozbiljna i nepopravljiva šteta po pravni poredak Evropske unije i vrednosti na kojima je ta unija zasnovana, posebno vladavina prava. Finansijske sankcije Poljskoj zatražila je 9. septembra Komisija Evropske unije odgovorna za praćenje vladavine prava u Evropskoj uniji. Sankcije će trajati dok Poljska ne ispuni naloge Evropskog suda pravde.